Mina Vrbaške otkrila je Marku Đedoviću da je bivša supruga Nenada Aleksića Ša Ivana napravila veliku promjenu na sebi, čime je potvrdila da je nastavila dalje. Ivana je uradila grudi, rekla je Mina Đedoviću. Da li se neko sprda sa mnom u toku ovog ludila, čudio se Đedović. I pre, a sad opet, rekla je Mina. Šta je s ovim narodom, sunce ti? Šokiran je bio za drugar.